smo danas zaista potpisali jedan dobar ugovor o poslovno-tehničkoj saradnji. Ja želim da se zahvalim gradonačelniku, svim ovim ljudima, njegovim saradnicima. Pirot je grad u koji dolazimo rado zato što znamo da imamo dosta prijatelja. Ovde ima mnogo studenta koji su završili Fakultet sporta i fizičkog vaspitanja u Nišu. Ima dosta odličnih studenta i drago mi je kad vidim da oni rade dobre projekte, dobre stvari i kada se brinu za mladu populaciju. Naš cilj i jeste da omogućimo ovoj deci koja rastu tek da odrastaju pravilno, zdravo, u dobrim uslovima i još ako im kasnije obezbedimo i da rade, onda smo postigli cilj. Fakultet sporta će učiniti sve od sebe da u nekom narednom periodu, a to je već posle nove godine, će biti raspisan konkurs za usavršavanje kadrova u sportu. Jedan vid saradnje. Tu će, doćemo ovde sa našim nastavnicima i pomoći ćemo da ne putuju treneri do Niša, da se ne troše, zahvaljujući opštini, odnosno gradu Pirotu. Tu ćemo držati opšti deo nastave, realizat ćemo specifični deo nastave, ali to je samo jedan vid saradnje. Drugi vid saradnje će se odnositi na projekte koje i međugranične saradnje, znamo da Pirot dosta radi projekte međugranične saradnje, mi želimo na tom putu i da pomognemo i da i mi od njih naučimo kako to se radi, šta se radi. I treći vid saradnje će biti okrugli stolovi vezano za sport, naravno, za rezultate, za dijagnosticiranje u sportu, zato što Fakultet sporta i fizičkog vaspitanja raspolaže sa velikim brojem mladih ljudi, kvalitetnih mladih ljudi, sa dobrom opremom i to sve možemo raditi. Evo šta sam htio da pitam, dve stvari. Pirot je pokušao sa ekonomskim fakultetom da napravi istovremeno odeljenje. Razmišljate vi o tome, jer mnogo Piroćanaca, studenta ima, teško se živi, roditelji teško finansiraju svoju decu. Pirot nema objekta sportskog koji nema, dakle mi smo grad sporta u potpunosti. Razmišljate eventualno o nekom istovremenom odeljenju ovde? Po novom zakonu o visokom obrazovanju je nemoguće organizovati ta odeljenja. Ja više razmišljam u pravcu da mi svi zajedno pomognemo ovoj deci kroz dobar prevoz, dobar transport. Evo sad ovaj put kad se završi, to je, neće više morati da žive u Nišu. Ima bolje na tom pravcu da razmišljamo, da razvijamo ovde infrastrukturu. Ako se jednog dana nešto stvore, neki uslovi, to je dobro. Međutim, u uslovima u kojim živimo je vrlo teško i mislim da svi oni koji pokušavaju da i kažu da mogu da osnuju neka odeljenja, ja mislim da je to više mešetarenje nego iskrena želja da bi se nešto uradilo. Mi smo iskreni prijatelji, ja iskreno govorim. Znači, naš zadatak i cilj jeste da pomognemo u obrazovanju trenera, da pomognemo dijagnostiku. Znam, moja prva generacija studenta ovde iz Pirota, kada sam počeo raditi 90. i neke godine u Nišu, su bili najbolji studenti. Ja to nikad ne zaboravljam i uvijek. I sve generacije studenta koje dolaze s ovog prostora su dobri, vredni, radni. Što znači, da nauče nešto, da se vrate u svoj grad. I to je ona pomoć o kojoj sam pričao, da mi našoj deci pomognemo da budu zdravi i sposobni ljudi.